Dobar dan, ovdje je kratko meni. Danas igramo Door Kickers 2 Task Force North. Ovo je prvi level jedne jako dobre igrice koje je ja puno preporučam. Stvarno je dobra, detaljna, nema baš nikakvih mana. Možemo početi. Ima nekih jednostavnih kontrola. Taktička igra. Kao prvo, ovo mi ja mislim drugi put da igram. Za sebe sam htio probati prvo. Ništa komplicirano. Dobro. Jedan neprijatelj. Tu. Ti. Možeš ti. Uglavnom imaju svakakve akcije. Ne znam koji put da ovo radim, pa nije mi baš teško, ali puno je lakše objašnjavati ovako nego kad nemate nikog da vam objasni. Da. Evo, to je bilo to od ove misije. Otprilike bi radili 3 manje misije ili 2 veće, ili jednu manju, jednu jako veću. I da, po videu. Dobro. Ne znam zašto sam ga skinuo. Njega. Dobro, samo 2 možemo. O, ništa od tog. Tu je i mehanika probijanja vrata. Dobro. On će imati kut. Snajper. Ne može. Dobro. On će ući s ove strane. Takav hod. On ulazi unutra. O. Možda je flashbang treba biti pravi odabir. Ok. Sad čekamo da se smoke raščisti. Je. Malo su naši ozlijeđeni, ali ne, to ćemo ovako. Ne. Ićeš ti. I oprostite što sam ovdje tih. I on je uhvaćen. Taj VIP. Možemo na sljedeću misiju. Tu je sad malo teža situacija. Morat ćemo koristiti neke druge klase. Znači kao i uvijek jedan support, 2. Dakle sam 2 supporta. I jedan Grenadier 2. Mogli bi 2. Hoćemo to. Već sam igrao ovu mapu. Ima tu unutra dosta civila pa ćemo morati paziti. Možda to nije vrijeme za raketu. Ne. Razvaliti vrata. I to na moj znak. A vi?
jedna raketa. To je bilo dobro. To je bilo jedan bit. Wow. Malo smo tu napravili čas. Ako smo ubili kakve civile, što mislim da jesmo, ne nismo. I new personal best. Continue. Ovo je jako zeznuta misija, ovo je jako dosta zeznuta misija. Koristit ćemo ovako. Dvojicu njih. Jedan on. Jedan on. Dobro. To je to. Tu je kao neka nova mehanika tog svjetla ugašenih. On kad dođe tu, baciti smo grenade tu. Imamo i znak. Tu. On s druge strane. To je A. Ne više na B. Onda. Da. Njega. On može otvoriti ta vrata. On. I B. Dobro. Dobro. Imamo jednog sa Zolim. Počnem pustiti. Tako. Bliže vratima. Ti. Što bi doći tu? Izmakni se. Provjerio je sve. Dobro, nemamo hostiđa. Sad. Prekinuto. Imamo malu situaciju. Dobro. Šta da napravim? Flashbang. Dobro. Možemo. Hoćemo te sumice u zgradu. Doći do exita. Bravo. Vamos. Oh. Wow.
došlo jako puno naših ljudi. Znači sav plan koji inače. Ti bi mogao ostati s njim. Dobro. Ima ih još par. Tako. Možeš prekinuti vatru. Na kontaktu. O. Stvarno ne želi da mu ponestane municija. Tako. Preko prozora, tu. Tu bi isto moglo. On će otrčat do exita. Dobro. Granat tu. Imaš. Dobro. Ti je do tud. A ti? O. Dobro. Čekat ćemo ove ljude. Naše. Tu na krevet. Za ono što se dogodilo prije. O. Jedan nam je umro. Ali dobro smo napravili. Nažalost, jedan nam je umro. Uglavnom, to bi bilo to od Doorkickersa 2. Nadam se da se uživali, pretplatite se. I vidimo se ponovno. Očekajte malo više videa ovih dana. Moj pomoćnik. Ja, bo.